Jako sam srećan što sam stigao u Las Vegas pre nego što se najbrža, najuzbudljivija vožnja svih vremena zatvori zauvek! Čekaj, najbrža, najuzbudljivija vožnja svih vremena? Ona nije čula za divlji plavi bezdan? Naravno da jesam. Da li je to ona gde... u redu, pa šta je to? Samo najbolji zabavni voz na svetu! Ne možeš da sebe nazivaš Wonderboltom ako se nisi vozila njime. Izgleda neverovatno. Ha, jeste. Prvo, vežeš se za vagon raketu i onda te katapultiraju pravo kroz... Niz opasnih padova i zastrašujućih skretanja. Obrćeš se gore dole toliko puta da više ne znaš šta je gde. Dok se na kraju ne popneš na najviši vrh na pruzi i onda jurneš ka zemlji brzinom svetlosti pre nego što se zaustaviš u škripu točkova. To je najbolja vožnja koja je ikad postojala u istoriji Ekvestrije. Pa, kad si se ti to vozila? O, pa nisam. Moj mali poni, moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom baš sve. Avanturu, zabavu, ljubav, hrabrost i odanost, da budu dobri, veseli, čarolijom smo vezani za kraj. Vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Dadilja za bake. Vožnja se završava ove nedelje zauvek. Ali ne mogu da idem u Las Vegas jer moram da predajem u Twilightinoj školi. Propustit ću vožnju u najboljem zabavnom vozu svih vremena. Osim... Zašto li imam osjećaj da ćeš mi zatražiti baš veliku uslugu? Menjaj me na časovima. Naravno, šećeru. Stvarno? Odlično! Pod jednim uslovom. Moraš da povedeš još nekoliko ponija koji idu u Las Vegas. Ne misliš valjda na Granny Smith? Ne, naravno da ne. Mislim na Granny Smith i ostale devojke zlatnih potkovica. Pokrenite te zadnjice, mazge. Baba tetku Apple Sauce, rođaku Apple Rose i rođaku Goldie Delicious. Pa, sigurna sam da će biti oduševljene što se pridružuješ njihovom godišnjem putovanju u Las Vegas. Biće savršeno. I ja ću držati časove, a ti ćeš paziti na njih. Paziti na njih? Samo da se ne zanesu previše. Obično Big Mac ide kao njihov pratilac, ali sigurna sam da mu treba pauza. Nema šanse da krenem u Las Vegas sa gomilom starih, sporih bakica. Znači, ne smeta ti da propustiš jedinu priliku da se voziš divljim plavim bezdanom? Dobro, ići ću.